druge strane, da ispravim jednu stvar, mi nikad nismo govorili o zatvaranju Železare, nego o uvođenju reda u Železaru i to sam pokušao da uradim i 2013. godine kao ministar privrede, ali me je zaustavio tada PPV. Mi nikad nismo govorili o zatvaranju Železare, ova politika bezumnog subvencionisanja stranih investitora, gde dobijaju ogromne subvencije, dobijaju pogodnosti za zemlju, grade im se fabrike, a zapošljavaju naše ljude kao jeftinu radnu snagu i onda profit preko tih transfernih cena izvlače iz Srbije, što je njihovo pravo, jer svaki poslodavac, odnosno svaka firma želi da maksimizira svoj profit i to da ga maksimiziraju u zemlji iz koje dolazi. Znači, to je njihovo legitimno pravo, ali naša država ne radi ništa da to spreči. Nije radila ni ranije, ne radi ni danas. Dakle, jeste, tu ima raznih pokazatelja, neki su i povoljni, neki su ambivalentni. Ali kad se već toliko pominju brojke i napredak koji je ostvaren, zašto se ne pomene i jedna druga brojka koja se upadljivo zataškava, a to je da je od te strašne i katastrofalne 2012. godine, odnosno od dolaska ove aktuelne vlasti, javni dug podignut sa 15 na gotovo 25 ili 24 preko milijarde evra. Što se tiče ovih zakona koji se tiču zaduživanja, dodatnog zaduživanja, to naravno nećemo podržati, niti mislim da treba se podrži, bez obzira što ministar Vujović je jako ubedljiv i ume lepo da tomu i posao, on je bio tako reći ovlašćeni diler kredita Svetske banke. Jedno smo opominjali i nije zgoreg ponovo da opominjem, kada gospodo iz Srpske narodne, napredne stranke navodite krivce, onda oni imaju svoje imena, imaju prezimena, imaju poslaničke grupe. Vladimir Orlić. A ja bih malo ovim dugovima, subvencijama i ostalim temama koje su baš na vezi sa amandmanom, jel tako? Sigurno neću da odgovaram na ovo po pitanju politika. Mada je istina, istina je da je nedostatak politike tu potpuno identičan epitet, tako da nema niko ništa da se ljuti zbog toga. Tu politike nema, pa nema. Nego ovako, što se tiče onog nivoa duga, citirali smo već taj podatak ovde više puta. Na dan 31.12.2012. 17,7 milijardi. 17,7. I to stoji u zvaničnom podatku koji može da se proveri, evo sad dok mi o tome pričamo. I to može da se pronađe na sajtu. I ko to pronađe na sajtu može da pogleda svojim očima. Ne mora ništa da veruje meni. Tako da, onaj hronični problem sa matematikom, je 10 milijardi, nije 10 milijardi, to se lako proverava i lako se utvrđuje da to nije to. Jedna strana problema je iznos, jedna strana problema je taj nivo koji je dostignut u dugu. Druga strana, i mnogo opasnija kad se gleda na duži rok, bilo kakvu perspektivu, jesu uslovi. Dakle, postoje uslovi pod kojima nešto može lakše da se sanira i vrati i uslovi pod kojima je to vraški teško. E, te vraški teške, ako ne i gore od toga, mi smo dobili u pomenutoj 2012. Ima li neko u ovoj zemlji da mu to do danas nije jasno? Ja cenim, ima samo onih koji neće da im bude jasno. Koji odbijaju da prihvate da im bude jasno, zašto? Da bi imali šta da kažu, da bi imali zbog čega da kritikuju ovde, pa da pominju i Srpsku naprednu stranku i vladu Srbije i tako dalje. Ali, ako pogledate, a praktično bilo koju od sednica na kojoj se raspravlja na ovu temu, vi čujete i egzaktne podatke i te nivoe kamata, rokove. Ne može čovek da ne razume, sem ako sam neće. Ja vidim neće. Ne mora, nije sporno. Samo nek bude spreman da svaki put čuje, da je onda za to sam zaslužan. Nek bude spreman svaki put da čuje da su tu i njegovi lični grehovi. I zbog toga što je bio gde je bio, i zbog toga što je podržavao koga je podržavao, pa i zbog toga što danas podržava tog koga podržava. Kad neko danas, na primer, stoji ispred, i to ponosno stoji ispred, jednog dosovskog kandidata, on je dosovsku politiku prihvatio. To je sistem s kim si onakav si. I oni što se ljute zato što su izlazili na izbore sa dosovskim strankama, pa im danas šta nije pravo, nek se ljute sami na sebe. Niko ih nije tukao po ušima da prihvate takvu politiku, da ponosno stanu ispred 12 godina potpunog uništavanja, devastacije ove zemlje. I za stotina hiljada izgubljenih radnih mesta. I za tog duga koji je gori nego ono što je bilo poslednje decenije ratova i propadanja i tih uslova nad kojima posle drugi moraju kosu da čupaju. Niko ih nije tukao da to rade. Sami su to prihvatili. Ako su to sami uradili, nek se ponose. Ako im je neprijatno pa se ne ponose, ano bar nek ćute. Nek ne prebacuju onima koji su od njih i bolji i uspešniji. To bolji i uspešniji ne kažem ja i ne kažemo mi. Evo taj Međunarodni monetarni fond o kom se priča, evo ta Svetska banka. Pa pogledajte zvanične ocene programa koji se sprovode u Srbiji. Videćete doslovce jedni od najboljih programa u istoriji međunarodnih institucija. Što znači da je sve ono što je zacrtano da bude rezultata, zacrtano je strogo, zacrtano je kritički prema nama samima, uvek bilo i bolje od onoga što je predviđeno. Dakle,
Može, dakle, ima načina kad se o tome stara neko ko hoće, kome je zaista važno i ko ume. A ovo što se duga tiče, još dobrih vesti, imali smo ih već jutros, taj dug je počeo da se smanjuje. Dakle, oni koji su znali samo za uvećanja, mogu da se raduju ako im je zaista stalo do nečega dobrog za zemlju. Smanjuje se. Još jednom zašto? Jer postoji Aleksandar Vučić, postoji vlada Srbije, postoji parlamentarna većina koja hoće da se bavi stvarima koje su za zemlju dobre. Ko ima problema sa kokošijim pamćenjem? Opet njegov lični problem. Ali kad god želi da se raspravlja na tu temu, može i on da čuje po koju stvar podsjećanja radi. Godina 2013. ekskluzivno za one koji su zaboravili da su podržavali subvencije. Sigurno je da u ovoj i 2014. nećemo ići na ukidanje subvencija za investitore koji otvaraju nova radna mesta, otkriva za jedne novine, dnevne novine, jedno lice kategorije ministarsko u to vreme. I još kaže, objašnjava, ova mera postoji i u drugim državama i jasno je da mora postojati nešto zbog čega će se ulagači opredeliti baš za Srbiju. Tako neko govori 2013. Dva meseca kasnije, kada bude ispraćena vrata zato što je zaslužio to što je zaslužio time što je radio, odnosno nije radio, što se sam lično reklamirao i pokušavao za svoj lični ćar i privatni interes da koristi državnu funkciju, menja ploču, zaboravlja. Odjednom pati od amnezije. Inače, ta emisija Borba protiv pilećeg pamćenja ili kokošijeg pamćenja, mislim da se daje na Radio Beogradu subotom, preporučujem, verujem da bi nekima jako dobro došlo. Isto lice u svom zvaničnom materijalu, zavedenom na zvaničnom sajtu svog fantomskog udruženja koje predstavlja kao neki pokret, a u stvari je privatno udruženje i ne može nikako da se registruje kao stranka, drži i sledeći materijal. Kaže, išao sa svojim najbližim saradnikom da pregovara oko toga da se učlane u jednu malu stranku jednog takođe bivšeg dosovskog lidera, jedne velike političke vedete i strašnog genija. Nisu se dogovorili verovatno oko aranžmana, ali su pritom razgovarali na temu kakav doprinos mogu da daju ti lideri fantomskih udruženja i oni kažu, nudili smo mu neki politički program i u njemu razno razne stvari po mnogim kategorijama i temama. Između ostalog, neka zaštita je bila tema i kaže, pa zašto mi ovo predlažemo i zašto nam treba ovo što mi predlažemo? Doslovce, da bi otpuštali višak radnika, da bi zatvorili Železaru u Smederevu. Pa onda opet prođe neko vreme, nekad dan, nekad dva, nekad godina. I čovek kaže, ma nikad ja to nisam tvrdio. Ja da se založim za zatvaranje Železare, ma šanse nema. Ima takvih primera još, na primer, ispre, ne znam, godinu ili dve samo, kako su javna preduzeća rak rana i da ih treba zatvoriti. Što ne može da se sredi katanac i svi na ulicu. I onda lepo citira, piše detaljno, to preduzeće, pa ovo, pa ono. Ako ikoga zanima, i to sve može da se nađe na zvaničnim materijalima koji dan danas, evo sad dok o tome pričamo, stoje na zvaničnom fantomskom udruženju koje se predstavlja kao pokret, a ne može da se registruje kao stranka jer nema dovoljno potpisa podrške. I Srbijagas, i EPS, i Železara, i Železnice, i Petrohemija, JAT, to jest Air Srbija. I kad neko sve ovo zna, a uporno negira, ja mogu da zaključim samo jednu stvar. Sam se trudi da ne samo ponovi istorijski uspeh od 1,4% na izborima, nego i da ga prevaziđe prvom prilikom. Hvala lepo.